Ja imam nekoliko baš glupi, ne znam koji redom. Izvolite da mi ispričam neki glupi. Evo, ti pošto pevaš kosovske pesme. Šta je rekao Murat kad ga je ubao Miloš Obilić? Stvarno? Pogodio sam. Propastio si mi vic. Nisam znao, majke, prije put čujem. Nego sam rekao što je glup, pa mi logično da kaže, ali vidiš. Ok, to što imam staro i čudni mi ljudi pišu na Instagramu, lik mi je poslao dva vica, ispričat ću manje glup. Otišli maj, juni, jul na more. I došli u koktel bar. I dolazi koktel majstor i nosi dva koktela. I kaže, koji ćete? Kaže Jun, ja i Jul ćemo ovaj, a maj taj. Tako je, idemo dalje. Kad gaziš emisiju? Pa evo, sljedećeg utorka, ovo je posljednja i prva.